Veliki brat u gradskom autobusu, doduše za sada samo u jednom, a da li će ih biti više, znaće se za mjesec dana kada pilot projekat javnog gradskog saobraćajnog preduzeća Novi Sad bude okončan. Sugrađani, odnosno putnici, podržavaju napore ovog preduzeća da poveća bezbednost kako svojih korisnika, tako i zaposlenih. Smatraju da će kamere smanjiti džeparenja, krađe i napade na vozače i kontrolore, ali i da će sprečiti putnike da se voze bez karte. Podržavam zbog bezbednosti putnika i sigurnosti vozača, jer ipak kad je noć i rizično je, a zbog putnika, zbog lopova, zbog svega sam ja imala loše iskustvo. Dobro je, sigurno. Da se vidi ko može pari. Mislim da je to super. Pre svega da se plati, a drugo da nema lopova. Jel sam opljačkana dva puta u autobus? Pa mislim da treba da se uvede, jer postoji dosta ljudi koji ne koriste, ne plaćaju karte, a nemaju pokazne, tako da mislim da je to u redu. Ukoliko uđete u autobus u kojem su postavljene kamere, odmah ćete to znati, jer se oznake nalaze na vidnom mestu onako kako propisi nalažu. U gradskom saobraćajnom preduzeću kažu da konstantno rade na povećanju bezbednosti, koje bi trebalo da doprinese i realizacija ovog pilot projekta. Ova mera je deo pilot projekta kojim gradsko saobraćajno preduzeće želi da poveća bezbednost putnika, ali da poveća i bezbednost u saobraćaju. Pilot projekta će trajati oko mjesec dana, autobusi su svi vidno obeleženi sa považećim propisima. Po završetku pilot projekta gradsko saobraćajno preduzeće će uraditi analizu i vidjet će koliko je to bitno i koliko je to značajan faktor za povećanje bezbednosti u saobraćaju i bezbednosti putnika gradskog prevoza. Još jedna novina iz gradskog saobraćajnog preduzeća, a to je da bi nova linija pod brojem 13 uskoro trebalo da počne da saobraća. Kako navode, ona će putnike prevoziti od Detelinare, Bulevarom Evrope, zatim preko Grbavice pa do Univerziteta.